Da li ste ikada razmišljali o tome šta se dešava kada pošaljete prijavu za posao preko sajta poslovi.infostud.com? Kako ona stigne do poslodavca koji je raspisao oglas? Iako je sistem iza sajta poslovi.infostud.com veoma kompleksan, put vaše prijave do poslodavca je iznenađujuće jednostavan. Vidite oglas za posao na sajtu i odlučite da konkurišete. Popunite prijavu i kliknete na dugme Konkuriši. Onog momenta kada kliknete na dugme Konkuriši, vaša prijava je bez posrednika isporučena poslodavcu. Sve vaše prijave skladište se u vaš lični nalog i dobijate povratni mail o uspešnom konkurisanju, a možete čak i da dobijete kopiju prijave u svoj inbox. Poslodavci sve prijave prikupljaju u svom nalogu na sajtu poslovi.infostud.com ili putem maila kompanije. Sve prijave kandidata pratimo kroz naš sigurnosni sistem i reagujemo ukoliko sistem detektuje bilo kakav problem prilikom isporuke prijave. Na kraju, dobijate mail potvrde i tu je proces konkurisanja završen. Pouzdan put do željenog posla. poslovi.infostud.com